da li što sam najstariji u voditeljskom kvartetu, ne znam, ali eto, meni je pripala čast da ugostim i glavne goste ove večeri, ja bih rekao, videli ste spektakularnu binu, spektakularnu, onu pravu binu na našem gradskom trgu, posle odlaganja od dve nedelje, Neverne bebe su u Pirotu, i tamo negde oko 23 sata, ajde da ja ništa ne pričam, kreće onaj pravi doček pored svih zla. Neko će reći vi se veselite, ali da stavimo tu nesreću na stranu i da se okrenemo lepim stvarima, muzici. Naši vaši gosti večeras, atonska proba se priprema, tako da nemamo mnogo ni vremena. Tijana Sretković, kažu srpska Beth Hart, ja ne znam da li je to tako, ali meni se sviđa to poređenje. I čovek koji je od... Tako je, od prvih dana u bendu, legenda, znamo i Milana i Ranđu i Vojkan Đurđević je tu. Setit će se oni prvih dolazak u Pirot, Tijana je ovde prvi put, dama se neće naljutiti, da ipak damo reč Vojkanu, jer su mi rekli da je on portparol. Vajko, eto šta je brzina. Prvo da pokvalimo i da pozdravim sve gledalce vaše televizije i da pokvalim ovo scenografiju u studiju. Jesi ovo ti lično? Nisam ja to uređivao, ali... Odlično. Mnogo nam je lepo ovde, kad smo stigli pre sat vremena, neko čudno gostoprimstvo, neka čudno lepa energija. Vidim da će večeras biti spektakl, ono, pošto je rekao spektakularna bina, pa ajde da ja kažem i mi ćemo napraviti spektakl. Nema nikakve nesreće, sve je sreća. Šta je bilo, bilo je, znači idemo dalje. Bravo. Znači, prosto dogovor je bio takav, pomeramo to zbog stvari koje su se desile. Desile su se, sada je sve to prošlo i mi večeras na jedan najbolji mogući način krećemo sa koncertnom promocijom i proslavom 30 godina Nevernih beba, koja kreće, eto, baš u Pirotu za pravoslavnu Novu godinu. Moram da kažem, samo još jednu stvar, pamtim, Tijana tada nije bila, 2006. godine na trgu u Pirotu je jedan od najboljih koncerata u našoj istoriji. Znači, koncert, mi jesmo posle toga svirali još jednom 2010. ovde u Domu kulture, ali to je bio akustik varijanta i tako dalje. A Tijana, faktički, koja je došla u band 2011. debituje večeras u Pirotu. Na njeno posebno zadovoljstvo je slušala toliko priča od nas, kako smo se ovde provodili, kakva je ovde publika, pošto je jug Srbije nekako sudbonosno vezan za Neverne bebe. Drago nam je da to čujemo. Ja sam namerno rekao, setit ćeš se... Neće se naljutiti gledalci, ja sam prešao na ti, što je nekad nedopustivo, ali dobro, da li su to bili počeci, još valjevska priča, kafić Paris. Jes, to je bilo 92. godine, onda smo mi u taj isti Paris dolazili i kao Neverne bebe na samom početku, jer svi znaju, mi smo napravili jedan čudan put u karijeri, krenuli smo od klubova i došli preko velikih bina, došli do toga da sviramo i Kombank areni i na gradskim trgovima i tako dalje, po halama sportova, tim sportskim igralištima. Znači, taj period me veše za neke divne ljude od kojih se nadam da ću neke videti večeras. Danas postoje društvene mreže, Facebook, Instagram i tako dalje. Ja sam ta starija garda i sa nekima sam u kontaktu i vidim da su mi baš poslali. Čak i Svrljiga su neki ljudi su mi rekli da će doći, to je vada nešto na pola puta. Tako je. Jeste. Oduševljen sam, da, by the way, ovo što je ovaj autoput urađen, tako skratili smo put od Beograda za sat vremena, tako da smo baš smo raspoloženi, repertoar i set lista će biti onako baš napravljeni da sve to eksplodira u nekom datnom trenutku. Pirot je kapija istoka, znam najavu mnogo gostu iz Bugarske, bajkeri kod njih stalno ovde dolaze, znam da su najavili da će doći da uživaju. Možda zbog Beth Hart. Sigurno. Možda i to. Ili Žekijevića zbog koga. I još jedno pitanje, mi Piroćanci zbog Dejana Janoševića, Kileta i Vlade Stojanovića, pamtimo onaj trika Dur, neko srećno vreme, kada ste vi prašili, pa se mi čudili, oni znaju svaku pesmu, a ovi mladi ljudi talentovani nešto pevaju. Sada Kile izdaje za RTS kao i vi.
pamtite? Nemo, kako da ne, pa kako ne. Njega smo zvali Peroćanac prosto zato što je čovjek iz Pirota. Jedno od legendi ikona te prve sezone. Mnogo dobar momak, viđamo se nekada u Beogradu. Trebalo je čak da idem njegovu promociju, ali nisam bio tad. Nisam bio u Beogradu fizički. Trikadur je nešto što se više nikada neće ponoviti na taj način. Mislim, u svo poštovanje svim ostalim, ne govorimo o realitijama, nego govorimo o ozbiljnim muzičkim emisijama. Pokušavali su ljudi još nešto da rade nekim drugim televizijama i to je sve za pohvalu. Ali po meni, Trikadur kao format više nikada neće biti, sem ukoliko naša draga menadžerka Marijana ne smisli nešto novo, pošto ima tako neke ideje. Danas smo baš u kombiju pominjali Trikadur, nećeš verovati, dragi moji. Tako da, to je jedna forma koja je bila, ništa ja tu ne bi dirao. Ako bi se nekada vraćalo, moralo bi da dođe do ideje da se nadmaši ono što je staro. Da postoje ljudi koji znaju da sviraju, koji vladaju instrumentom, da se nađu. Pevača, hvala Bogu, ima, ali trebalo bi da budu dobro usmereni. I onda sve je moguće. Da manemo mi Trikadur, Tijana. Prvi put u Pirotu, kažete, gostoprimstvo, jel su opalili po pirotskom, jel si razumela šta pričaju ili su ipak svi nekako bili srdačni? Prvi utisak ili ste baš malo čas došli? Kako ste? Malo čas jesmo došli, ali vi ste zaista divni domaćini. Ja sam impresionirana, stvarno. I hvala vam na tome. Dobro, eto, čujemo da si slušala priče o koncertima, o pirotskim nastupima. 30 godina, najpre čestitke na tom predivnom jubileju. Novi spot vam je fenomenalan, to mogu da kažem. Biće ovo promocija novog albuma. Ne date se. Pa da, za pohvalu je stvarno, ja obično govorim 30 godina jednog benda koji propagira rock'n'roll kulturu, uopšte rock i pop kulturu u zemlji kako je naša, svi znamo kako nam je zemlja i svi znamo šta je nešto što se zove popularna muzika, to sigurno nije naša muzika, ali mi se zaista trudimo da neke sopstvene ideale prenosimo na mlade generacije, na mlađe generacije i na one generacije, odnosno da se vratimo u vreme kada smo mi bili klinci. Ja jesam dosta mlađe od Vlajka i Milana i Ranđe, ali su me roditelji učili da jedina kultura koja je, kažem, pristojna i koja nečemu može da nauči svakog čoveka jeste upravo ta rock i pop kultura. Tako da, stvarno je za čast biti uopšte u bendu. Znači, slušali ste Smak, Bijelo dugme, Lady Soul i tako dalje. To je to, meni se ponekad učini da gubimo trku, ali onda su tu bendovi poput vašeg, i zato kažem, ne date se, ima razlike. Pa, hvala vam na tom. Mi se stvarno trudimo da napravi ta razlika. To su možda, između bendova koji sviraju istu muziku kao našu, to su možda te neke, kažem, nijanse, ali se u nijansama zapravo vidite razlike. Te nijanse, niste te isti, neko uđe u onu kolotečinu, pa ne znam, sve pesme su iste i to je to i to je taj ritam. Kod vas, Boga mi, nije tako. Pa ne može da bude isto, zato što prvo album Prašta smo izdali... Bili bi dosadni jedni drugima, to je za početak. Album Prašta smo izdali 2012. Priča o nama 2017. A ovaj Hodaj 2022. Šta to govori? Evo i sam vidiš. 5 godina između. Misliš da to mora tako da bude? Misliš da Milan ne bi mogao? Ne, apsolutno. On stoji iza svake pesme, iza svakog teksta, iza svakog aranžmana, iza svake produkcije. On nam donese pesme kao demo, mi to preslušamo, pa onda svi utičemo, pa vežbamo, pa ovo. Onda kad krene snimanje, na kraju dođemo do toga, kad sam već malo pripomenuo društvene mreže, da opet kažem, ja volim kada ljudi pišu, na primjer, sad pomenuo si najnoviji spot Ćuti, i vidim što ljudi pišu. A ljudi pišu kao, vau, kao ovo su Nevene bebe, vi ste ono kao Bastion. A ja samo kažem to, mi smo u stvari na braniku otadžbine vezano za tu mainstream rock'n'roll kulturu. Zašto to kažem? Nas nekoliko bendova iz one, ja bih volao se pojavi neko novi i pojavit će se, ima tu pokušaja. Da, možda i jeste i to je dobro. Ali vreme je malo teško. Teško je zato što i mediji, da se ne lažemo, forsiraju neke druge muzike, klinci su totalno okrenuti u nekom fazonu. Tako da, to što su Nevene bebe i dalje ostale na vrhu i što mi možemo ljudima da predstavimo, ovakav album i ovakve pesme me čini ponosnim kao čovjek.
I mislim sve njih. Absolutno. I Tijanu, i Jelenu koju ste otpevali, i Ranđu. Pa mislim, mi na albumu imamo pesmu Zima. Znači, jedan klasičan bluz koji nije odsviran 20-30 godina na ovoj zemlji. Imamo pesmu Hodaj koja koketira malo s onim starim Nemarim bebama. Što... Imamo Praznik razloga pored vode koje su totalno ono Muse, Depeche Mode, ono, taj 2023. Znači, mi, Coldplay, koji ja obožavam kao band, znači, ja bih volao da Nemarim bebe u 23. godinu budu Coldplay. Zašto? Zato što više nije 79. Nije više Hippy Pokret, nije Woodstock, u svo poštovanje. A i tu publiku mi dalje privlačimo i skupljamo, jer večeras čućete tu set listu. Tu imamo za sve. A i zanimljivo je da upravo za publiku da svakodnevno se javljaju neki novi ljudi. Da. I da nakon 30 godina oni tek sada možda otkrivaju Neverne bebe. To su opet neke nove generacije. To je nešto najlepše. To je nešto upravo to. Je da. To se slažem. Dina, i za vas muzičari koji, ne znam, svirali i sa Točkom i da ne nabrajam sada kome su bili predgrupa, da vas maze, paze, vi ipak mlađe, kako su to stvari, ili su strogi nekad, pa kažu šta to radite, imali tu, pa ne. Kakva je hemija? Pa ja mislim kada vidite Jelenu i mene na Bini da vam prosto bude sve jasno u tom trenutku. To, Jelena i ja smo povezana na toliko nivoa, mi jesmo možda ovako potpuno različite, ne samo fizički, nego i kao dve žene, potpuno smo suprotne. Ali kada smo na Bini, prosto delujemo kao jedna, kao cjelina. A kada smo svi zajedno na Bini, zahvaljujući ovim ljudima, da, mažene smo i pažene, stvarno doživljavamo ih kao ili stariju braću, oni su i braće, i prijatelji, i roditelji, i zaista puno podršku imamo od njih. Možda je više pitanje za Marijanu, ali kada vas čovjek vidi vaše nastupe i onaj vizuelni deo, vodite računa o svim detaljima, vi izgledate kao svetski bend, a nije to ono samo lepa slika, tona nema, nego se uklapa jedno u drugo. Taj deo priče, odlično se priče, taj deo priče stvarno Marijana i njih dve. E sada one nas tu edukuju, one nas usmeravaju. Evo vidiš ovaj spot čuti. Prvo ta Marijana je išla u taj Gamzigrad i tamo ono kao kad su oni rekli, ma ne, pa kakav spot, pa čeo, pa... Mogu da kažem utisak, kao postoji neki stari snimak Pink Floyd u Pompejima. Tako je, tako je. To. Ali samo ti kažem, koliko je teško bilo. Ona je znači morala ide 10 puta tamo da bi objasnila ljudima da će se tu raditi nešto što je svetski. Na kraju, da skratim priču, kada je sve to prošlo, kada je izašlo, ti iste ljudi kažu, vau, šta je ovo? Ljudi kažu ono, što se samog stylinga i svega toga tiče, to su one. Marijana organizacija. Ja za neke druge stvari. Muzika, tu smo svi. A Milan kao guru dedo, kao neki onako duhovni i muzički vođa koji nas usmerava, koga mi pratimo zato što mu verujemo. Ti si dobro rekao, on je sa 18 godina svirao Točak ga je uzeo smak, kada je Laza prešao Bijelo dugme i tako dalje, da ne gušimo ljudi. Tako da ja hoću iskoristiti ovu priliku da kažem ljudima da dođu večeras u što većem broju. Nek dođu oni malo ranije, mi ćemo 11 da krenemo, pa će onda biti onaj neki vatromet oko ponoći da se ispoštuje pravoslavna. I onda nastavljamo, bit će par iznenađenja, večeras ćemo specijalno za Pirot da osviramo, evo to ću sad javno da kažem, svirat ćemo i par obrada što nismo svirali, ne pamtim, zato što hoćemo, eto da častimo, zato što mi je tako ono, zato što mi je mnogo lepo. 30 godina, kreći iz Pirota, ne znam šta da vam kažem, mi smo ponosni, zaista, mi ćemo da pamtimo. Zaista je privilegija i ne znam šta da kažem za kraj ovog razgovora, hvala što ste i vi bili istrajni dve nedelje, možda je to pokvarilo neke vaše planove, ali ste tu. Da ti kažem, u datom trenutku možda je pokvarilo, prvenstveno zbog ljudi, zbog toga što se desilo. Ali sada kada razmišljam, kada bi mogao da biram, nešto sam sada ovde, izabrao bi uvek pre 13. januara, jer ono bi bio kraj jedne godine, a ovo je početak druge. Pa ajde neka nam Pirot u ovoj godini jubileja donese tu sreću, pa kad dođemo sljedeći put, mi ćemo ti, evo Tijana, ja ćemo ti reći da li se sve to ostvarilo. A ja sam ubeđen da hoće. I opet kažem, pozivam sve ljude i ovi malo iz ovih mesta koji su tu oko Pirota, ima dovoljno vremena, dođite, brate, večeras da uživate, gledate Bad Heart, da gledate Jecu, da slušate neke pesme koje volite. Svirat ćemo, da, i neke pesme sa novog albuma, koje su već onako dobile svoj život. Tako da će set lista biti jako interesantna. Znači, presek od prvog do osmog albuma. Tako je. Kao onaj Pink Floyd u Pompejima. Hvala.
vama da poželim sve najbolje i na ličnom planu i naravno tvoj neki početak, 33 godine, ajde, 3 decenije. Vaše želje za ljude, za Piroćance, osim da naravno vole Neverne bebe, da vole rock'n'roll. Da budu živi i zdravi, pre svega. Da budu živi i zdravi, da se više nikad ne dešava, jer nije to samo ova jama neka, bilo je to još neki stvari, ono, maltene, ono, maltene, svaki dan od nove godine, kako uđem, ono, na ovaj kompjuter, da vidim šta se dešava, ono, piro od gore, ljudi, rekao, ovo moguće. Tako da mislim, da sve bude u sreći, da svi budu zdravi, da... I da voli da budu voljeni. Da, tako je, da voli da budu voljeni i da nam svima krene konačno na bolje. Vidim da je žuga sa vama, tražite od organizatora da probate i peglanu, kačkavalj ste već probali. Vi stari jeste, ali Tijana, Jelena, ovi mlađi. I da, naravno, poziv još jednom iz one matore koji su malo lenji, dođite... Pa neće da budu lenji, šta će večeras da radite? Šta je večeras, pa neće neka dođe? I lepo je vreme. Onaj spektakl iz 2006. Da, to je stvarno bio spektakl. To je jedan od najboljih koncerata. Biće ovo na tom nivou, tako da ljudi dođite pre 11, kuvano vino, rakija, može nešto da se popije, a zagrejaćete i dlanove i noge uz atmosferu i muziku benda Neverne bebe. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala vama. Oni idu na tonsku probu. Ko mi ne veruje, neka samo svrati tamo malo Virne na trgu, kako izgleda tonska proba, pa se neće dvoumiti. Tako je, tako je. Pozdrav vašim gledalcima. Hvala vam najlepše.